Prvi pregled noći smo odgledali. Ja moram da kažem vama da sam nešto ispratila na društvenim mrežama da je najkomentarisaniji taj odnos Janjuš-car. Vidim da svi onako negdje vređaju cara, najviše po pitanju Janjuša. Kako si mogao, najbolji ste drugari bili. Evo sad smo ovdje isto vidjeli pitanje za cara. Nekako, ne znam da li se slažete, zadruga 4 kada je bila, oni su bili najbolji prijatelji, mi smo to gledali. Tko nije mogao da pretpostavi da će mu biti sa devojkom. Mogao je, moglo je da se pretpostavi. Mogao bi, mi smo mogli. Ali napolju, Debra, napolju, uopšte se oni nisu družili. Pa gledaj zašto se nisu. Jesu, kako nisu, ja sam se lično družila s njima. Ne, ne, ne. Bio sa Šebezom sve vreme pre... Jeste, ali su bili nerazdvojni. Gde su bili napolju, ti povezala? Janjuš i car napolju bili. Mi posle zadruge 4, pa ja kad god sam izašla bili su zajedno. To je možda bilo... Možda slučajno. Ne. Bilo je u početku možda desetak dana, ali posle kada su se car i Maja približili... E pa to da. Onda je tu Janjuš sve izvalio o čemu se radi i normalno da je... Sjećate se kad ga je Janjuš otpratio u toku leta? Da. Zato što je on počeo se družiti s Majom i posumnjaju tu priču. Normalno, to je njemu krivo. To je još veći pečat na ovu celu priču da su oni bili dobri kad su izašli napolje. Družili su se i ti u toku druženja u spoljnog sveta, da ne računamo druženje u zadruzi, kažeš kao primorani smo da se družimo, da se spojimo levo desno. Ne, jer dvojice su nastavili to druženje u pravo Jelena napolju, izlazili su malo, bili su negde po kafanama i šta se dešava, on se opet smuva s njegovom devojkom. I ono što smo svi sumnjali da su se njih boje muvali. Sećaš ti, Bora, u zadruzi koliko su car i Maja provodili vremena i ono, ležali na kauču. Čak su i kreve do kreve da spavali. Kao lemure, kao gotivim te, kao dale dobre savete. Ljubi je u nosića. Janjuš kaže, pa ja tebi ne zameram što te car ljubi u nosića. On kao, pa car je meni drug. Da, bre, kako ne. To je bilo kao prijatelj. Zvali, ja nemam pojma. Ne možda uđeš ti u ženski mozak, on je meni drug, leže Medo, moj Brundo, a u stvari ona zaljubljena u lemura. Eto vidiš, to ti je... Nju je car za... Znaš da sam još provalio po komentarima na Instagramu, da sad pljuju Dejana. Da. Znaš kako ga pljujete? Zbog čega? Zato što je sad u pušionici rekao... Nešto je juče bilo... Pa da, u pušionici je rekao da Lili, ja ću da budem uvek uz tebe šta god uradiš, pomoći ću. Kako bi da budeš bre uz Dejana? Ne, ona ga valjda brani, ne, ona je uletela u radio, ne, šta je bilo s Mihićem opet? Pazi, ona će njega braniti sad, ne da je Mih, ne znam od koga ga ne bi jedino branila. Jer ne bi znala šta da radi, ajde, pogodite. Cara. Pa od cara, pa vidiš. Ne bi ga branila. Ona, kad car, kada se car i Dejan svađaju, jeste primetili da Dalila nestaje? Nije nema u toj blizini. Ona samo ovako malo, odalje se s te priče i malo onako okom gleda, samo da ne dođe do tog nekog fizičkog kontakta, inače ona ne ulazi niti brani cara, niti brani Dejana. Iako se svađaju zbog njih dve netrpeljiva strelika i zbog tog novca što su ukrali, videli ste, vidjet ćemo sigurno i u pregledu dana i pregledu noći, kako su našli novac, ko je ukrao novac. Novac je samo razlog tebra da se razumeš. Ne, znaš šta su svi komentarisali, da je Dejan više zapenio, što mu je nestalo 18.000, što mu je kao car to namestio. Pa to smo rekli juče, prebacio je tu negativu energiju. Ne, više poludeo što mu je kao car namestio da mu se ukradu te pare nego što mu je car uzao ženu. Da, to mu je car rekao. Više mi zamaraš taj novac. Više si se borio za novac nego za svoju ženu. Ne, mislim da je samo iskanalisao. Ma jo. Da. Pa gledaj. Ne vjerujem da mu više stalo do para nego do Dalila. Imam te, evo, imam te ja sad na piku, uzao si mi ženu i sad čekali smo jedan taj kiks. Pa da je čekao taj jedan kiks, onda bi mu on svašta rekao za Dalilu, a ne za novac, razumiješ? E, sad si mi uzao novac, ne među ni mamicu, sad što si mi ženu i ovo. Ne, on je samo novac spominjao. Razumiješ što ću ti kažem? Onda ga ima na piku zbog toga da je to samo prelilo neku kap, da kažemo, u čaši, onda bi mu on prebacio i za Dalilu. Ne, on je njemu samo spomenuo novac. A šta su ljudi očekivali da je Dejan trebao da se bori za Dalilu ili da se svađa sa carem? Pa ne, ne treba da se bori, ali treba da vređa, ne da vređa, treba da ja bi tako možda radila. Dobro, svi reaguju drugačije. Mislim, ne možemo mi sad ni da očekujemo kako će neko da reaguje. Naprimjer, meni da se desi da mi neka drugarica ili nešto bude sa dečkom da ga preotme, pa ja tu ne bi nju napadala. Isto ne bi ništa reagala. Ja bi se jednostavno povukla i to je to. Mislim, jako je nezgodna situacija sad onda. Mišljenja su različita. Ja najviše volim kada se naši gledalci uključe, kada nas pozovu na 011 30 63 573